sinoć se onaj što pravi dnevnik ovaj ufurao da sam ja ovaj. Bosanski je vazio i sve pred sobom gazio. Šta on ima da piše više iznad mene poviše? I ja bosanski vaziti znadem, ali ću od njega ipak nešto da ukradem. Da tefter moj prazan ostane jazuk, neka i mene čuje onaj beogradski duduk. Ne pravi nam po jeziku zijan, ti pijan, zbog tebe sam uzrujan. Uhvatila me neka huja, čemeran sam, ko ljuta guja. I Sarajeva ti šaljem avaz, ne budi mamas. A? Jesam bio bolji? A? Jesam bio bolji? Pa bez beli vazda. A? Ja.